Vozač autobusa u saobraćenom preduzeću Lasta Obrenovac Nikola Simić za 31 godinu svog radnog staža ne pamti situaciju kao što je bilo vanredno stanje uvedeno zbog sprečavanja širenja koronavirusa. Posle pauze od skoro dva meseca, kako kaže, zadovoljan je što je ponovo na svom radnom mestu. Pa u svakom slučaju da sam se uželeo i linija i putnika koji putuju sa nama svakodnevno, tako da kad se vratimo u normalno stanje, ipak sve je drugačije i bolje. Dugo radim, 31 godinu, a inače nikad nije bilo ovako, da mora se nosi bar maska i ovakve mere. A bila je situacija bombardovanja i to, ali nije bilo ovakvih mera. Ovo je nešto novo i za vas? Novo i ne ponovilo se. Poput gospodina Simića, svog redovnog posla uželeo se i njegov mlađi kolega Nikola Jovanović. Pa malo sam se uželeo svog redovnog posla, pošto smo skoro dva meseca proveli na ovim koridorskim linijama prema Beogradu na prevozu radnika ovih kliničkih centara Srbije. Tako da smo jutros počeli sa ovim redovnim polascima. Onako nije loše, znači bilo je pomalo gužva, ali nije za sad strašno. Ono što smo primetili prvog dana od kada je ponovo počeo da funkcioniše gradski prevoz je da svi vozači na svojim radnim mestima poštuju propisane mere. Da li je teško voziti i raditi sa maskom, rukavicama i ovim vizirima koje imate ovde? Pa iskreno da budem, teško je, a mora da se privikne i idu i ove vrućine, tako da će biti sve teže, a ono što se mora, mora. Tu je maska, tu su rukavice, poštuju li i putnici? U principu poštuju. U principu poštuju to i na ovim koridorskim linijama dok smo radili, znači svi su koristili zaštitna sredstva, kako i mi vozači, tako i putnici. Malobrojni putnici koje smo zatekli na stanici kažu da im nije teško da nose maske i rukavice. Važno je samo kad su dobili mogućnost prevoza do svojih domova. Mnogo mi znači, da vam kažem, ova dva meseca sam teže proveo u kući nego na robiji onih 7 godina. Eto. Odakle ste vi? Iz Orovaca. Kako ste se snalazili, jeste li dolazili do grada ovih proteklih nekoliko nedelja? Uopšte, ovo je prvi dan. Koliko niste dugo putovali autobusom? Dugo, ima jedno 3-4 meseca. Zato što sam sa Zabrežja i dođem i odem peške, što baš nije prijatno, umorim se i starija sam, imam 66 godina. Radim u bolnici Sveti Sava, znači 7 kilometara sam putovala, peške sam dolazila. Eto, tu do opštine da bi išla na posao i tako. Mnogo mi znači ovaj prevoz. Planirate, pretpostavljam, da poštujete jedne mere koje moramo da primenjujemo u autobusi? Normalno, evo i rukavice su ovde, sve je tu. Tako da, što se mora, mora. Živi mi se još, da vam kažem. U saobraćenom preduzeću Lasta Obrenovac kažu da su od 8. maja u saobraćaj vraćeni svi polasci osim đačkih, a vozila ovog preduzeća saobraćaju po letnjem redu vožnje. 29 vozila saobraćenog preduzeća Lasta je na terenu. Saobraćaj se odvija neometano, bez ikakvih problema. Od jutros nismo imali nekih većih gužvi. Otprilike prosek je neki 10 do 15, 20 putnika u autobusu bilo. U ovom preduzeću još jednom podsjećaju putnike da javni prevoz mogu da koriste svi građani uz savjet da je lična odgovornost svakog putnika u narednom periodu veoma važna. Preporuke su svakako da nose maske, rukavice i socijalnu distancu da održavaju. Također su preporuke da koriste za ulazak prva vrata, za izlazak sva ostala vrata. U saobraćenom preduzeću Lasta kažu i da će svim putnicima prilikom ulaska na stanicu meriti temperaturu. U slučaju da putnik ima povišenu temperaturu, moraće da napusti stanicu.